Kanal Eksplozije vam predstavlja. Nakon što joj je preotela muža, zvezanova žena Ana obratila se Anđeli. Oženjeni zvezdan Slavnić priznao je emocije prema Anđeli Đuričić što je za njegovu suprugu Anu bila kap koja je prelila čašu. Ona se oglasila i prokomentarisala ponašanje svog supruga u beloj kući. Za tri života ovo nisam očekivala. Kada je ušao u zadrugu, dva meseca je pričao kako nikada u svom životu ne bi izdao svog prijatelja. To bi bilo kao da bi ne znam ni ja šta uradio. Da li je on mene izdao kao ženu, to nije bitno. Šira slika treba da se sagleda. Mi smo i prijatelji, emotivni partneri, drugari. A kada te neko posle 30 i 15 godina poverenja ovako javno izda sa malicioznim najgorim stavovima. Tako razmišlja jedno dete koje ima one uske potrebe svoje pa kao šta da radim, srušio sam sve to. Ana je otkrila i kakav je njen emotivni status trenutno kao i da li će pokušati da vrati svog supruga. Posle ovoga ga nikada u životu ne bih vratila. Ja sam od danas slobodna žena. Eto i ostavljena žena, nemam problem sa tim. Bila je izjava u novinama ranije da sam ga ostavila. Ja javno želim da kažem da sam na tu izjavu bila prinuđena zbog dvomesečnih pretnji i torture koju sam na mrežama doživljavala od antifanova i sve sam to tada prijavila nadležnim organima. Do dana današnjeg ja sam ga čekala i verovala mu, više ne. Ako si ti čovek zreo u 46. godini i ne možeš svoje nagone da kontrolišeš kakvi god da su uslovi, trebalo je svoje nagone da obuzdaš, da izađeš iz te zadruge, dođeš do te iste ane u četiri zide i kažeš Ej, druže, desilo se, a moje je da prihvatim. To radi onaj ko poštuje partnera sa kojim je 15 godina bio. Sve sam odradila za njega od srca, ali muški. A onda se dotakla i Anđele, pa je javno rekla i šta misli o njoj. Anđeli želim sve najbolje u životu i veoma joj se zahvaljujem. Da li bila Anđela, Milica, Zorica, to je apsolutno nebitno. Ja muški sve to treba da odbolujem, boli ima i to stoji, ali meni Anđela apsolutno ništa nije kriva. Da mi je drugarica, to bi bila druga priča, ali ona mene ne poznaje. Ona je meni samo pokazala da je on za nepuna tri meseca bilo kakve blizine pao na tu priču, rekla je ona. E, to je loše preneto, nadam se da mi niko ne zamera. Imam žensko dete koje nikada ne bih poslala u zadrugu. Zamislite da imate čerku koja je kod kuće. Gledate kako se 24 sata druži i izlazi sa oženjenim muškarcem od 46 godina. Da nije u zadruzi, vi na to ne biste pristali, već biste rekli. Izvini, devojčice, sa kim ti to blejiš? Ona je ušla kao predivna, vaspitana, elokventna, što i jeste, iz pouzdanih izvora sam čula da zaista ima divnu porodicu. Međutim, to ne znači da moraš da budeš dobar ako si iz dobre porodice. Ne mogu i ne želim da sudim, ne želim ništa da kažem Anđeli, ali dozvoliti ovakvu bliskost sa oženjenim čovekom, Znamo svi kako se postavljaju granice, ona je jedva čekala da odradi zadatak, zaključila je Ana Slavnić.